Da, of course, okinja ja sam se počela. Bok ljudi, meni Marko Vrtić, dobrodošli nazad na Džumbus. Evo je nazad, jes, ja, ji. Ako zna iko šta je ovo, ja, ji. Nek lajka ovaj video. Ovako, svi mi idemo u razdoblje srednje i osnovne škole i svi imamo one neke stvari kojih se bojimo napraviti. Tako da, evo, danas ćemo vam pomoći, to jest ja, u tome kako prevazić, ja mislim da se to tako kaže, te neke svoje prve strahove u srednjoj školi i jednostavno dokazati vam da se nemate čega bojati jer su to sve gluposti. Puno ljudi su u mom razredu boji pitat nešto tako što digne ruku i upita. Meni to nikad nije bilo jasno, ja znam da postoje ljudi koji se boje razgovarati s nekim, boje podijeliti svoje mišljenje jer se boje odgovora, boji se da će ih ljudi ono čudno gledat, ali savite mene, ja sam od davnina davnih osoba koja u razredu pita sve. Od stvari mogu li na WC, otprilike to najviše pitam. A za vas savjet je jedan da samo pitate, nema tu problema. To možete gledati jedino na ovaj način. Osoba koja vama predaje je plaćena za to, tako da svako vaše pitanje ona mora odgovoriti i to je to, jednostavno, bez brige ti upitaj šta god te zanima. Ovo su neka od mojih iskustava koje su se događale meni jer sam ja bio dosta nesiguran u sebe. Tipa kad dođe test, ja sam uvijek govorio sebi, Marko, ti ne možeš to. Ili ono, kad da kontrolni, ja se ono useren do kraja, jer evo ovako, ne znam pitanje. Evo moj savjet. Samo govori sebi, dobit ću dva. Ako već vidiš da ne znaš ništa od pitanja, sebi govori, e, bit će ovo pozitivno, ja to mogu, ja to želim i ja ću dobit dva. Jednostavno ta duja će doći jedno, mora doći, ako ti sebi govoriš dobit ćeš dva, ti ćeš je dobiti. Probaj se potruditi, mislit pozitivno, jer ako sebi u startu kažeš ajme nema šanse da ću dobit to, jednostavno onda stvarno nema šanse za to. Pozitivne misli, pozitivni rezultati. Viš na primjer, ja sam mislio da ću imat manje čelo u životu, ali jeka, imam veliko čelo, ali to je meni pozitivno. Stvarno nije. Aha, budi organiziran od samog početka, to će ti biti puno lakše za daljne situacije u životu. Tipa kad si u školi treba biti organiziran i to sve stoji, ali ja sam prva osoba koja ne može to reći. Jer ja učim onako dan prije kontrolnoga, učim dan prije ispitivanja, učim sad prije ispitivanja. Jednostavno ja nisam takav tip osobe, ja znam da treba biti organiziran, ali ne mogu. Ali moj savjet vam je da učite stvarno ono redovito, organizirano. Jer stvarno će vam biti lakše u srednjoj učiti organizirano, ne organizirano. Budi ambiciozan jer jednostavno ako ti sebi u startu kažeš na nije ovo za mene, ja nemam pojma, vama tamo, vjeruj u sebe i sebi govori uvijek, ne vezano samo za školu nego i u životu, sebi govori da si najbolji, ali samo sebi. Znači razlika je kad to govoriš drugima, onda ćeš ispast umišljen, ali sebi uvijek govori ja sam dobar, ja sam najbolji u ovome i znam šta treba raditi. Tako ćeš puno lakše sebi neku pozitivu primiti. Svaki dan radi nešto što te zadovoljava, znači u čemu se pronalaziš da si sretan. Kako bi riješila svoje nesigurnosti, uvijek moraš napraviti nešto što ti baš želiš. Ako se bojiš za kontrolni da ćeš dobiti jedan, nema veze, ispravit ćeš tu jedinicu, jednostavno nekad u životu treba popiti asa i treba se prihvatiti takvu situaciju. I to je bila jednostavno moja zadnja stvar, prihvati situaciju onakva kakva je, nema veze, nemaš ti ništa od strahova, ne može se ništa dogoditi. Video, hvala vam što ste me gledali, hvala što pratite Džumbus u ovolikom ogromnom broju. Spremam razne projekte za vas, budite tu uz nas i ko da vodi dnevnik, hvala vam, vidimo se idući put. Ćao!